Da vidimo gde će Lazar da nas vodi, da nas časti. Već si pogrešio. Niko neće priča sa mnom! To što se potopi u vodi je posao. Po esencija mojih bubuljica. Ono kad je bukvalno ne ljuti se čoveče zanimljiviji od mene. Ćao ljudi! Ja sam Lazar. Ja sam Mića. I ovde je, znate već ja to. Sam Andrej. I dobrodošli u naš novi video i dobrodošli u vlog sa Zlatibora. Day number two! Kako ste, šta radite ljudi, kako se osjećate, koji nam je plan danas? Plan danas je da idemo sada odmah da jedemo, naravno. Take the vlog. Idemo da jedemo i ješćemo. Zato ko vas vodi na ručak, ova osoba ovde. Hvala tata. Da, nema na čemu. Idemo da jedemo, trebalo je da idemo i na žičaru, da i svašta nešto da radimo, ni za šta se nismo organizovali. Čak ni masaže nismo zakazali koje je trebalo da zakažemo. Lazar foot masažu, ja neko sa šampanjcem i zlatom. Andrej se ubio sinoć editoveći video koji ne može, samo želim da vam pokažem, da se uploaduje, piše sat i 32 minuta, tako da izvinite što ste čekali onaj video od juče. Evo je Mila. Zdravo devojčice! Ivana, da li je slobodno da uđemo? Kaže Ivana, uđi. Pozdrav od Ivane! Ivana je spavala, Ivana se švinka. Ali sam ustala prva, da. Ustala je prva, otišla u maksi. Prošetala kjera, otišla u maksi, oprala kjera, spremila doručak. Šta još da vam pokažem? Šta smo mi danas pravili, jeli, popili smo kafu, turske kafe su tu, imamo neke ovde croissants, imamo neke stvari pašteta, malo jabuka. Ljudi, spremamo se i krećemo na ručak na koji nas vodi Mića, jako sam gladan. A ti si šta nas vodio, dve paštete si? Kupio. Da, ja sam kupio dve paštete i doprinao. Desi! Ok ljudi, krenuli smo u restoran, Milu smo ostavili samu, nadamo se neće napraviti nikakav... Ivan ima klaustrofobiju. Da, inače Ivan ima klaustrofobiju. Na koji ti pogoršavaš mi? Nemi, pritom i on ima klaustrofobiju celu jednu fazu. Ivana, možda mi se siđe tvoj outfit zapravo, pa što je? Idem po čitva doba, neću patikati. Dobro je parkiran autić, šautić, mali borbeni autić. Mali koji uči me da budem borbena. Sve je šminka, samo privremena laž. Odali snaš. Dižemo do kola i krećemo. Ovako to izgleda kada radite 24/7. One club, another club. Znate ono što sam rekao juče? Savjetujem svima zapravo da probaju bar da snime jedan vlog ili tako nešto. Nemojte da snimate vlog, predomislio sam. Ostalo je još 34 minuta, tako da stižemo 32. I da objavimo i da jedemo. I gde si nas to doveo danas? Pa naravno sam zdobio Walter na najbolje ćevape nekako, znate. Ali možete jesti svašta, ne morate ćevape. Ima tu, znači super čorbice. Znači biće nešto za mene koji jedem ribu, nemam empatiju za ribu. Dobro je, dakle idemo u Walter ljudi, malo da se najedemo. A što ti je žao svinja, ali ti nije žao ribu? Pa kaže moja mama, sve što se potopi u vodi je posno. Kraj! Bare na pileti. Bare na pileti, daj bolesno. Lazar, drago mi je. E, upadamo sad. Kupu sata 180 dinara, to je stvarno. Džabe. Walter doručak, dva jaja, dva ćevapa od junećeg mesa, 60 grama sunđuka i pomfrita, 4. Prženice, ja ne znam zašto nismo došli na doručak. Ja ću jesti ćevape. Prvu teleću čorbu, zatim ćevape sa kajmakom naravno, salatu, vidjet ćemo krastavac možda neki sa sirom ili šopsku i onda vidjet ću šta će od dezerta ti. Nisam vidio meni, tako da stvarno ne znam. Za mene šta se nađe? Ako si ti smislio, mogu ja da pogledam. Moguće da postoji među vama vegetarijanac, a sad ću vam reći što možete jedete u Walteru. Uvijek poprilično optimistično, osjećam se kada da sam otišao u poslastičarnicu i rekao šta imate od slanih stvari. A evo ga posno. Dimljeni file pastrmke, poslužen sa domaćinskim krompirom, kolutovima luka i marinada. Iskreno izgleda baš dobro. Ajde, reci. I pečena paprika. Ja ću dimljeni file pastrmke i uzet ću neku paradajz salatu. Ja ću 10 ćevapa. Što će ti? Pikant uštipke na kajmak. Nešto pilo da? Kajmak i tucan, ono klasika. I može ovo jedan domaćin sa krompir i to je to. Najduže poručbina. Najduže poručbina, znači mene sramota ovako dugo. To mene nije, kada Mića nekako sređuje hranu, I don't care. Stigla je kafica. Hvala. Za njega. Hvala. Evo ovako, sad ćemo prvo pomamo dupli espresso, koji meni, ti ne znam zašto pijem ovo, zašto nema mleka.
ali ajde, ne volim inače duplo espresso. Okej, okay. Duplo espresso. Nikom ne treba da je sreći. 10 mene. Ovo je Lazarova. Mi smo hranu dobro pojeli, ali će sad svako da uzme po jedan zalogaj. Andri, uzmi i kaži kako ti je. A, upala u šopsku. Kamera u šopskoj. Evo ovako, ja jedan svoj poslednji zalogaj. Meni je ovo bilo predobro, ja sam mnogo zadovoljan i nisam se pokajao što sam ovo izabrao, uprkos tome što su svi insistirali da jedem ćevape. Prva stvar koju ja želim da probam jeste njihova lepinja, koja je... Čim se kida ovako, vidite koliko je sveža, puknasta, top pastrnka. Lepa. Jako lepa. Top, top, top. Mislim, pastrnka ko pastrnka. Ovo je jedino što je ostalo od pekarskog krompira, pošto sam pojao sve. Ocena sve ukupno. 8.5/10. Ćevapu sam već pojao. Ocena za ćevap, 10/10. Nema možda ne želim da razgovaram više o tome. Kajmak 10/10. Krompir pekarski. Meni 10/10. Šopska salata, 8/10. Ne bih ja to baš tako napravio. Lepinje, sve savršeno, kapućino 8/10, onako, ali ćevapi i hrana 10/10. Ono zbog čega dolaze ljudi, neće se pogledati u skupini. I ljudi, da vam kažem da je stigao desert. Ko food blogeri slikaju ove stvari, ja ne znam. Po esenci je moj bubuljica. Ali je prelepo. Znate ono kad vredi? Ovoj količini to je 10/10, ako nešto treba probati, evo na Zlatiboru za sad, sve što sam probao, ovo mi je najbolje. Pritom ovo smo smijeli kad smo bili mali, koh, te stvari sa mlekom sutlijaš. Ja prvi put u životu sad probao koh. Ti ne znaš ovaj ukus? Ne. Ja to nikad nisam teo da probam jer je natopljeno, ja ne volim te natopljene stvari. Iskotrljali smo se ljudi nekako iz ovog restorana, idemo po Milu, idemo da se prošetamo pre nego što padne mrak. Tako da, eto. Update savjet, nemojte da se predate jer će vam se strašno prispati. Pozivam njima da sletimo u neku šumu sada. Oni se otišu gore po Milu, da je dovedu i onda idemo u neku pećinu. Bože, sačuvam. Kako pećinu? Nešto, gotovita pećina. Pejte ti te godine! A dobro je rekla. Prava pećina. Prava pećina. U suknje idemo u pećinu. Da. Kakva je to pećina, ste mi normal. Ne znam, to je Lazarev da je bila da se pećinu ide noću, ja sam se protivio. Stopića pećina. U pećinu da idemo. Da, ideš u pećinu. Gledamo što ćemo raditi večeras, da li ćemo da izađemo. Ivana, gde je najbolji izlazak na Zlatiboru, pošto si ti... Ko me nervira. Eriš, bila sam. Znači, ja nisam bio, znam da je to kao neki pencera, izvikano, tako da idemo tamo možda. Skuplje, potrošili ste se na putovanju, da se onesvestiš. Bila sam sandvič na pumpi. Jeste, kupila sandvič na pumpi, jutro za odmah, potrošila je oko 3-4 hiljade. Bravo, Ivana. Za neko ko stažira i previše. Tako, za neko ko nema primanja. Čekamo da se Lazar potroši. Da vidimo gde će Lazar da nas vodi, da nas časti. Pećinu od 200 dinara, eto. To ću ja na kraju platiti, jer kao i uvek Lazar nema keš i onda ja opet uskočim i kad je njegov red. Ljudi, mi smo se dogegali do pećine i ništa vam nismo snimili od puta, a bilo je bukvalno najljepši zalazak sunca ikada. I poljubili vrata, dekica nam je prišao i rekao, radi do pola pet. Mi je rekli... Neke, mi će dati 1000 dinara goriva za ovo. Da, niko tebi Mićo neće dati gorivo za ovo što si sad uradio. Došli 20 km i vratili se nazad, a napolje je bilo prelepo, tako da sad se bukvalno vraćamo u mrak. Mrak je pa bukvalno za 5 minuta. Pazi, molim te ovdje u krivini kuku. Jesus fucking Christ, I'm so fucking scared. Tvoja ideja da dođemo u pećinu i treba da budiš. Pa sad, to još se svetlo, pa da je ko pravi horor. Justo. Dobro, ja sam želao njih da uplašim, a ti si mene uplašio. I vratili smo se na isto mesto. Smešta, ispalili su nas deda hitno da update-uje bukvalno sajt i da napiše da pećina radi do 4, a ne do 6. Samo ti reći, čovjek od 70 godina. Zašto ne? Čovjek od 70 godina. Ali ovo je turističko mesto, mislim, kao ljudi dolaze to da obilaze, ja ne razumem, ako se već bavite turizmom, onda update-uje taj. Andrej čovjek ne zna padeže. Ne, Andrej kao bukvalno ćuti i onda dođe i pokaže ovu stranu da sebe. Da iznervira deda. Da iznervira deda. Čikica. Čekanje. Šta ćemo da radimo ljudi sad, jel imate ideju? Šta ćemo da radimo? Šta ćemo da radimo? Ja znam šta ću ja da radim. Samo da vas ne vidim naravno dva sata. Jel ima dovoljno soba da se svi sakrijemo jedni od drugih? Apsolutno da ima. Petica, ajmo. Miću, gde tačno misliš da ja stanem? Ne znam, tu je to možda ti, možda činjenica da nemaš mesta. E, spusti se, majke. Jo, ljudi, mi smo jedna grupa polupanih, znači ne znam reći. Neću.
Zapravo ne znam da smo se pomirili ti i ja, Lutko. Samo želim da vam prikažem kakvo je stanje trenutno. Mila, Mića, Andrej. Andrej, reci kako ti preživljavaš Vlogmas, pošto nikad nismo čuli tvoju stranu priče. Kako ja to reživam u Vlogmas? Gdje ste više grade? Nema sabo. Čekanja, idi gore u sobu s glavom. Deda... Ali u zajedničku prostoriju i kao čutite. Reci mi što više o tom kako provodiš Vlogmas. Ideja kad smo je počeli zvučala je sjajno, ali kako smo počeli da realizujemo i kako smo išli sve dublje u nju, postojala je sve gora i manje privlačna zapravo. Po čemu ćeš pamtiti ovaj decembar, aj realno? Po čemu ću pamtiti decembar? Dobro, osim po Vlogmasu, to je poprilično očigledno. Samo po Vlogmasu. Ali pamtiš nebo, barem neki dan. Bio jedan, možda. To samo zato što sam morao da izvedem Milu do duše. Reci ljudima kako ja tebe svaki put izmanipulišem da uradiš nešto za mene. Što imam uvijek jedan isti sistem. Uvijek mi objasni kako je to dobro za mene. Idi prošetaj se, znaš koliko je lep dan napolju, znači svež vazduh. Da, povedi Milu. Povedi mi. I onda ide povedi mi, onda ide usluga. Znači prvo ide beneficija, pa onda ide usluga. Razmišljam, napišeš knjigu iz psihologije neke. Pa naravno. Želim stavim svoju nogu. Mićo... Spavaj u Mercedesu, mislim da treba da se parkiraš negdje na neki pogled, da imaš tamo na Adu, na primjer, da gledaš i da ležeš u Mercedesu i da gledaš vatromet i to bi ti bilo super. Sam, kao deda. Vi nemate potrebu da ti sami, znači vi mene izluđujete prema. Ne znam šta tebe sprečava tačno da odeš u 5 soba koje imaš gore da se malo osamiš. Ajde da nastavimo da pričamo, ja ne mogu da budem sam, ljudi meni je beskreno dosadno, molim vas posvetite mi pažnju. Ja imam trenutno posla. Sad ako Ivana spava, ja ću se ubiti. Legla si da spavaš? Ajde malo priča sam. Mnogo mi je dosadno. Što se s kim ću pričati? Reci neke moje dve dobre i tri loše, pošto znam da imaš mnogo više loših osobina. Dve dobre? Ne, pa ajde prvo to dobro za kraj, da me utiši kad kažeš loše. Kako se kaže da se brzo ljutiš? Vredljiv i... Pogledaj više što ona radi dok sa mnom priča! Posvjeti mi Anon žero pažno. Putovali smo zajedno u Košarasiju, možeš sigurno se sjetiš u neke moje loše navike. Ja, bušne čarape, ako to može ljudi negde da se zabeleži. Uvijek imam bušne čarape i neke prastare čarape. Bušne čarape. Dobro, reci dobro. Talentovan. Pa dobar si ovako, ljubazan si, kulturan si. Dosta je to. Hvala Ivan. Gde ćeš više? Koga je dosta? Imam kod nekog drugog, pošto volim kada mi se posvjeti pažnje kad si... su doku dok se priča sa mnom, to je... Ali ovo su doku. Ono kad je bukvalno ne ljuti se čoveče zanimljiviji od mene, ja bukvalno nemam reči. Ali obožavam to što evo vidite šta evo kako izgleda akademski građanin. Knjiga, ali se zato igra sudoku. Slušaj jedna pesma. Koja ti se pesma su? Snowman. I want you to know that I'm never leaving, cause I'll miss the snow till death will be freezing, yeah. You are my home. Isto se osjećam kao Milo trenutno. Ko je pustio? Ti. Ja sam mislio da je tebe pustio, kako mi da imam moći već. Niko neće priča sa mnom! Polako, polako. E, dobar dan ljudi, pošto Mića nije želao da mi pravi danas društvo u spa centru, ja sam došao sam, tako da vas danas vodim sa mnom da vidite kako sve unutra izgleda. I ljudi, došli smo u spa, upravo smo išli u jednu saunu, kao što vidite, ja se možda u životu nisam ovoliko znojio, ali jako prija. Sad idemo u džakuzi, nadamo se da nije pun. 100%. Malo pre nije bio. I kako su slatki. Kao neki tropski resort. Andrej je stigao smo u džakuzi. Čekamo margaritu, što ćemo do večera biti spreci. Ne znam vas. Bože, Andrej Blan, gledamo šta ćemo da poručimo. Oni žele neke zdrave opcije, ja nisam za to, tako da... Mi smo za full nezdravo, sve kalorije smo potrošili sad u vodi, plivajući, tako da ja sam za neku kaloričnu pizzu. I ja sam isto, znaš što je zanimljivo? To je da ljudi ovde rade, pozvan u neko dogledno vreme, i da ovde bukvalno ima samo 9 otvorenih restorana i to je to. Da, i da se svi zatvaraju narednih pola sata i meni uopće nije jasno kako može nešto da ne radi 24 sata. Da. Upravo se to na stvari desilo, ali niko ništa apsolutno nije snimio, ja nisam snimio kako sam očistio ceo stan, oprao sudove. Rukama, molim pohvalu. Ostao sam Milom, oni bili u spa, ja nisam išao, sad se kao vratili raštravljeni. I ovaj sad će kupe nešto da jedemo. U ovom trenutku Svenu mi da li ću jesti, šta ću jesti. Tako da da, vidjet ćete sljedeće šta jedemo. Ike meni Bogu pomoći. Pa ljudi, mi smo trenutno kao lovci, oni srednjevekovni, to je sve srednjevekovni, praistorijski, koji su išli da ulove nešto da pojedu ili da naberu bobicu. E tako i mi sad stražimo, pošto na Voltu ništa ne radi, da nađemo nešto da pojedu.
pojedemo, jer ćemo crći od gladi posle spa centra. Želja kaže nam je katastrofa, što na Zlatiboru, bukvalno na svakom koraku se nalazi kladionica. 20 metara, kladionica. Dve smo prošli malo pre, napred još jedna, pa onda još dve. Ali reci kako je bila pizza, ali moraš da šapućeš, pošto možda slušaju. No, pa onako nije mi bila nešto, izgleda vizualno prelepo, ali ukus nije, onako, nemate onaj ukus kad jedete kao pizzu, onako sočno, slasno. Ocena od 1 do 10. 5. Ako i toliko. Ono što ja moram odmah iskritikujem, što meni najgore je cena. Znači oni ovde deru u Beogradu, se nije desilo da je nešto ovoliko skupo. Čekam svoju pizzu, rekli su za 5 minuta, 6, prošlo je više. Uzeli smo pizzu, indeks, ukus koji osvaja. Ovo je, evo, Mićo, pogledaj. Ja sam razočaran, moram da kažem. Premalo je, mislim, okej, okay, oni su rekli 22 cm i dali su nam 22 cm. Hranu za milu, nego za nas. Ja se nadam da je ukus zadovoljavajuć, ali mislim da taman kad počne da bude ukusno, nestaće. Ti govoriš, nego opet. Opet si pogrešio, svaki put. Ivana. Parče pice. Ne. Ne, još gore, parče pice je veće od ovoga. Kad on kupuje, pogledajte šta je to. Pa u Pirotu da je rođen, ne bi. 400 dinara. Da, piše Ivana potrošila za doručak sa krickavicom. Hvala Bogu, pa imamo čips ovde. I još šta pojedemo. Evo, sad jedemo pice koje je Lazar doneo. Stvarno lepo. Pa to je problem. Razlači se. Problem ako je lepo. Ali kako može pizza bude loša? Znači, sveža pizza može, sa kačkavaljem. Ko što najgore izgleda veće, ne uživo. Za neko koji je nekako gladan, evo, konflikt. Fasting od sada. Možda sam ne planirano započeo post kod svih. Možda. Testo već mi da je loša. Nije testo dobro. Što mi je dobro? Što ti pali? I pečap je loš. Šta ti fali? Testo je kao karton. Kad kidaš, ostiš dole tvrdo. Nije mekano. Slušajte. Dobro, ali je nekako mesnato, žvaćaš dugo. Ne može, Mila, ne može. Napravi malo mesta za mene. Ako mogu, ja bih se ovde ušao školu od tebe. Ljudi, odjavljamo ovaj vlog sam, Mića gore. Idemo da spavamo, jako smo umorni i onda se čujemo i vidimo u sutrašnjem vlogu. Ako već niste, lajkujte, šerujte i subscribeujte se svaki dan u jedan novi video kao i uvek. To je to, ljubim vas, svaku noć. Došlo vreme da i ja odjavim vlog, došlo sam da popijem mlijeka koji pijem u 2 litru, sam zaboravio. To je to, odjavljam vlog, ja mislim da je možda i najgori vlog do sad. Slušajte svoje lekare, farmaceute.